ovo se kliže, ovo kliže. Dizajke. I ove za Megi imamo. Jeste, ovo Betra, mama Betra. Ovo je Neseser. Neseser. Ovo je njiva. Njiva. Ovo je, šta je ovo? Što se piše? To je Olovka. A ovo peta. A ovo je ribolovac. On hvata ribu. A ovo sirena. Sirena. Ovo šaca. Ja ću ovako. Ovo tarama. Ona što je kod vas zagrađena. Tamo dvorište. Tarama se zove. Ugalj. Eto se loži. Šta ovo što se svira? Violina. Jeste. Ovo je zimnica. To se sprema zimnica. A ovo? Želazko. Jeste. Evo su druge. Evo druge. Ovo je druga. Ovo je neko drugačije. Ja, isto su stvari. To je malo teško, jel? Ovo je se malo... To je azbuka. Jeste. Akvarijum. Gdje su, akvarijum se zove gdje one ribe. Za ribe unutra. Jeste, ovo bure. Bure, Ovo je bure veliko, ono, naš. Ne znam, nešto se... ko smeće. Jeste. Ovo se zovu vile. Vile. Pizza. Golubovi. Pizza. Dvogled. Ovo je dvogled. Ovo je dvogled ovako što se gleda. Ovo da vidiš. Jeste. Kako se kaže na engleskom? Ovo je neki džeran, to ne... Šta bi? Džeran. To je palo. Šta si ladio? Elektrika.